Svaka tvoja reći. I to nam povećava cenu. Treba platiti. Nam je povećao sve svoje. Pa sam nešto, sad plaćam 9,9. Ja ne znam više konzervacije plaćati ovdje. Ne, ovo je dobro. Za sve. Struj, kaže gospodin Mojović. Da podnesemo žrtvu. Ovaj povećao male posto. Aco! Kako da se organizujemo? Njima dao, pa su oni organizovali sami. Gospodine, popite se na ovo i kažite nema da čuje. Ona megafon nema ništa. Gospodine, popite se jako je bilo Pregovori traju, dragi. Pa nisam od zadužnice nisam. Sad planiram da idem možda od nedelje. Vaši da ne svide, da sve jedno. Doći ćete. Da je došao veliki križ para, pa nisu znali šta će raditi sa njima, pa su onda odložili opet na podijel. Vi ćete obavešteni preko mobilnog i preko maila da je kad je sastanak. Nemojte da gurate ljudi, zašto da? Nemojte da gurate. S jedne strane, a nam bre ljudi smo normalni bre, šta je? Daj sa nam se da kad uđe. Nemo da gradiš kapiju. Nemojte da shvatite kapiju ljudi. Nemojte. U redu, ali nemojte. Mi sa strane su sad došli i ulaze. Crvenica će milicija i onda će međusobno. Nemojte ljudi da gurate. Zato što su gurali, zato što oni su sad došli i ulaze sa strane. A mi ovdje stojimo i zato guraju. Pa ne može. Mi stojimo ovdje, koga oni sad
oni rade odmah. To nije grešno. Nisam, pa pokušavam da malo red napravim. Dajte ga reći se nek. Daj nek se vrati u gostove vamo. Nek dođu ga nek zovni direktore, nek organizuje malo, mi smo najavili skup. Neka primi još 2-3 čoveka, neka skupaju. Šta stavi jednog čoveka ko će primat zahtjeva? On direktor. Dragano. Ne, ništa. Neka uđe televizija, pustite neka uđe televizija. Evo kažem, za komentare nema vremena, protiv jesmo očekivali ovo je prava slika i prilika gradske televizije. Čuje televizija, neka snima. Komentarima ćemo razgovarati. Ali molimo direktora neka ti koji Ljudi, nemojte to da radite, nemojte da gurate, nema potrebe. Oni su sad ušli pre, tako dobro, evo ta plavuša. Čim je oni koji šalje. Otuda svi novi dolazi. Alo, otuda ne prošlođe. Stavite s one strane. Stavite čoveka ovdje, a idite za Stavite čoveka ovdje, tu, da otovi odavde nulate. Sad na išli i odmah ulate. Znaš šta, ovo je... Gotovo. Izvini, ja sam novinar. Koliko megapiksela imate?